Dobar dan, ja sam Ana Marija Gover, rođena sam u Rijeci 1988. i sa svojih 3 godine sam se preselila na Novi Beograd, blok 70A. Tu sam živela i odrasla sa svojom bakom i sa 15 godina sam prešla da živim u London. U Srbiji sam završila osnovnu školu, u Engleskoj srednju i fakultet, a u Americi master MBA. Najviše mi se dopao engleski sistem edukacije zato što se skroz fokusiraju da deca uče predmete i gradivo koje će im biti korisno da primenjuju za svoju profesiju u budućnosti koje će da se bave. I pored takvog fenomenalnog sistema, meni je i dalje bilo jako teško kao tinejdžeru jer sam morala da naučim engleski jezik, da počnem da razmišljam drugačije, da se naviknem na drugačiju kulturu i mentalitet Engleza. Posle par godina moram da priznam da sam se jako osjećala prihvaćenom i snašla sam se u celom tom sistemu i počela sam drugačije da gledam na život. Dok sam živela u Londonu, samo sam radila i školovala se. I hvala Bogu, dobila sam ponudu od Fakulteta primenjene umetnosti i St. Martin's da dobijem stipendiju, što mi je dosta olakšalo u životu. Za sve u životu treba vremena, ali bitno je raditi na sebi, imati volju i imati neku emotivu i čovek mora da se navikne na svaku drugačiju situaciju koju mu život donese. Meni je bilo jako bitno da sam imala tu priliku da odem za inostranstvo i da se školujem i da vidim moj potencijal što se tiče moje umetnosti. Izlagala sam svoje radove u Srbiji, Londonu i Americi. Trenutno izlažem svoju najnoviju izložbu u galeriji Nikola Radošević. Ovo je jedna od mojih omiljenih izložbi zato što ima sentimentalne i simbolične vrednosti. Isto tako izlažem trenutno 2 serije, Transfuzija i Otvorena polja. To su 2 serije koje sam ja započela od 2015. godine i nameravam još radova da uradim na tu temu, slika i skulptura. I nameravam da još slika i skulptura napravim na ovoj temi, jer ove 2 serije u stvari nemaju kraja. Ove 2 slike velikog formata su iz serije Otvorena polja. Ova slika se zove Duboko bela, a ova Oluja. Koja je bila tema i poenta ove serije je kako mogu da pogledam pejzaž, koji nisam iskreno veliki ljubitelj, i da izolujem faktor realizma i figurativne skice. I šta ću da dobijem? I dobila sam neku nenormalnu energiju, boje, strukturu i oblike. Ovde možete da vidite još 3 slike iz serije Otvorenog polja. Razlika između slika je dubina, koliko sam nanela uljenih boja i naravno dubine. Ova slika ima nekako veću dubinu i jače boje, kao što vidite. Ova slika ovde, tamno plava, je apsolutno drugačija od drugih 4 slika Otvorenog polja. Nekako tu sam osetila dosta više energije i nekako dubine i koristila sam mnogo tamnije i dublje boje da dobijem neki izraz tog jeli pejzaža koji sam ja tražila. Ove 2 slike zovu se U procvetu i Duboko bela 2. Ova slika je slična sa prvom slikom koju sam vam pokazala pre, samo je malo drugačijeg koncepta i boja, ali su jako slične, idu uz tu seriju. A ova slika U procvetu je nekako meni lični favorit. Sviđa mi se koji sam oblik dobila i boje koje sam dobila dok sam se igrala jeli, sa bojama uljenim i tom energijom kojom sam osjećala u tom trenutku. Stvarno nikad do sad pre nisam nešto ovako dobila. Ne samo na ovoj slici, nego svih slika Otvorenog polja. To je nešto bilo novo za mene i stvarno neki jeli, eksperiment koji sam ja učila kroz tu celu seriju dok sam radila. To je nešto novo za mene i volim da radim na serijama i temama gde mogu da rastem kao osoba i da učim nešto novo i da nešto izađe iz toga.
A sad ćemo da pogledamo seriju transfuzija koja je mešovitih medija i drugačija je od otvorenog polja serije. Ajmo da vidimo. Slike koje možete da vidite iza mene su iz serije transfuzija. Tu sam koristila dosta mešovitih medija. Ja jesam slikar mešovitih medija i tu se nekako osjećam najbezbednije. Volim da eksperimentišem sa drugačijim materijalima i to možete dobro da vidite u ovim slikama. Tema je transfuzija. Šta je iza toga? Da priroda, životinje i ljudi, da smo svi jedno. I to možete da vidite u slikama da sam nekako stavila i spojila sve zajedno. Sve počelo od ideje granje, drvo. Fascinirana sam time i od 2015. godine sam krenula da posmatram, istražujem šta je drvo, šta je granje. I ja sam to nekako na drugačiji način doživela, da drvo je život, kiseonik, to je deo nas. Bez njega mi ne bi bili živi, ni životinje. I uzela sam granje i nekako sam to gledala sa simboličnog ugla da granje reprezentuje puteve koji mi u životu uzimamo, a na kraju se svedemo svi na isto. I životinje, i ljudi, i priroda. Sve ima svoj početak i sve ima svoj kraj. A sad ću da vam pokažem moje skulpture koje sam radila na temi serije transfuzija. Ova skulptura se zove zebra. Ovo je zadnja skulptura koju sam radila u ovoj seriji transfuzije za ovu izložbu u Nikola Radošević galeriji i ona mi je najduže i trebala da je završim. Jer sam dosta materijala kao što je gipsa sam koristila i boja i trebalo je dugo vremena i da se osuši i da se napravi oblik. I nikad do sada nisam pre radila skulpture. Ovo mi je prvi put za ovu seriju gde sam napravila skulpture. Dosta sam se igrala i nekako rizikovala sa drugačijim materijalima i bio je nekako izazov za mene stvarno jer nisam valjar, ja sam slikar, po struci akademski slikar i svidelo mi se taj novi ceo proces i to znanje koje sam dobila. A sad ću da vam pokažem moje druge skulpture u seriji transfuzije. A ova skulptura je moja omiljena skulptura, buldog. Ja imam engleskog buldoga koji se zove Betty. Zašto sam stavila krunu na njenoj glavi? Elizabeth Betty, kraljica. Ima simbolike, malo i komičnosti. Ali dosta koristim ženstvene figurativne oblike zato što stvarno osjećam i mislim iskreno da ženska tela su predivna i božanstvena. I sa umetničkog pogleda više su mi interesantnija i manje eroskog gledanja. A sad ću vam pokazati zeca skulpturu, koja je stvari prva skulptura koju sam ikad u svom životu uradila. 2015. godine, jednog dana sam izašla iz svog ateljeja, ceo dan i noć sam radila na slikama iz transfuzije serije, i pored kante sam videla lutku koja je skroz bila polomljena i nekako iskidana. Ja sam uzela tu lutku ne znajući uopšte da će ovo da izađe iz toga. Sela sam u svoje telje i počela da razmišljam kako mogu ovu lutku koju ću bukvalno da recikliram, šta mogu od nje da napravim. Jer mogu od ničega nešto da napravim. To i jeste život, to i jeste priroda, ljudi, životinje, mi smo sve jedno, mi smo stvari jedna reciklaža. Kako je to mogu da svedem da bude deo moje teme transfuzije serije? Kao završni u stvari deo, projekat, delo u stvari. I razmišljala sam baš dosta o tome, jer nikad, kao što vam kažem, nisam radila skulpture, ali uvek sam radila slike koje su mešovitih medija i imaju 3D efekat zbog teksture i medija koje koristi materijale. I razmišljala sam što želim i što stavljam u stvari na svojim slikama, kako to mogu na skulpturi da uredim. Počela sam da se igram sa skulpturom, trebalo mi je dugo vremena da napravim ovu skulpturu,
Ja sam sastavila tu lutku, zalepila sam je celu, promenila sam dosta stvari i počela sam da bojim, da stavljam materijale drugačije, boje i što smo pričali, granje. Ovo je pravo granje koje sam ja izbušila i stavila, gravirala u skulpturi. Tako da je za mene ovo jako simbolično i emotivna skulptura, jeli moja prva skulptura koja mi je otvorila vrata da radim nešto novo i da radim na sebi i da istražujem nove teme i nove medije i kako mogu da postanem bolji umetnik i naravno bolji čovek.